ali mogu ti reći kako se ljudi mogu zaposliti kod mene. Može. Ljudi se mogu zaposliti kod mene na način da ja nikom neću čitati CV, znaš, nikom neću Mhm. čitati CV, nego tražit ću od njih, to jest mislim da oni sami trebaju shvatiti, da mi trebaju ponuditi neku perspektivu koja meni do sad nije pala na pamet. Znači, ljudi Pa koji se da. nalaze u mom timu su ljudi koji meni mijenjaju perspektivu. Ok, znači, jer zaposlit nekoga bi u mojoj glavi značilo da ja moram ulagati svoje vrijeme u tebe. Ja tebe zapošljavam i plaćam da ti meni uštediš vrijeme. Da, da, da. I sad kad uzmem bilo koji drugi kriterij, svi drugi kriteriji su mi manje bitni. Znači, bitno mi je da znamo u komunikaciji koji je čiji problem. A ti ako si moj zaposlenik, ti dobijaš svoj set problema, ali među tim problemima, znači, tvoj glavni ishod je da me previše ne pitaš.